Ćao, ja sam Jelena i dolazim iz Beograda. Ćao, ja sam Aleksandar, dolazim iz Novog Sada i prvi put ću da šminkam devojku, prvi put ću ošto da držim šminku u rukama, da se igra malo. Sad ćemo tečni puder, mislim da se to, kako sam ja gledao na što nanosi dok mene šminkaju. Prvi put imam priliku da i ja nekog šminkam, jer do sad mene šminkaju uglavnom, pošto se bavim manekenstvom, modelingom. Pa i nisam loš, kako se zove. Pa nisi boga mi, da ti kažem. Lepo ti to. Pa učilo se od najboljih, to jeste gledalo se. Sad prelazimo na vrat da bi se izjednačio sa bojom, da ne bude kao one klinke koje se prvi put šminkaju, koje kradu šminku od sestara ili kako već. Pa samo šminkaju obraze i nos, čelo, a vrat preskaču. Još samo malo nos. Mislim da je ovo korektor i sad ćemo ga nanediti. Da ćemo ga nanediti? Osim brzo. Sad ćemo staviti kameni puder. Da. Pa. Polako s tim. Ja sam ti lepo rekla. Ovo su mi, kako se zove, podsjeća, mislim da su ovo senke, tako da... Nema bolje, šta da radim? Pa, ne se ovo sviđa. Kako sam ja pratio ovako nešto slično gledao. Sve je išlo lepo dok nismo došli do očiju. A gledao si 100 puta? Ja sam samo Instagram. Evo ovako se nešto nanosi, koliko znam. Šta to sad radiš? Sad popravljam to što mi se ne sviđa, da vidim sad pogledam. Pa, nisi tako loše. Odlično, vidit će nešto. Čim ima, znači ova najveća, to je verovatno najbolja boja. Realno, ne bi stavili kako se zove duplo veći od ostalih. Hajde, nemoj se smešiti, da radimo, žmuri. A mislim, nije lako posao biti šminker iskreno. Biće tebe nešto, a? Crveni ruž bio seljački previše sada. Pa šta ti misliš? Pa malo da damo neku svjetlu boju usnama. Sad ćemo malo da karminišemo. Pogodio se. Skoro prirodno. Pa meni se ovo već počinje sviđati. Šminke ne privodimo kraju. Mislim da ste zadovoljni za prvi put. Je savršeno. Pa tek kad se pogleda šta ćeš imati tu čast da vidiš šta smo napravili od tebe. Evo. Pa nije tako strašno. Ali možeš priznati, usne su lepe. Ali si... A senka mi nije išla, ne mogu to... Pa i oči su dobre, šta ćeš, kakve su revije sve bile do sada i ovo je sasvim korektno. Kakve su gluposti ljudi imali... Ja sam oduševljena. I ja isto svojim Obrve i senka. Ti si talenat, sine. To je bilo sve od nas. Nadam se da me nikad više niko neće šminkati. Sama. Početnik, a? To je to. Ako vam se dopada moj luk, pozovite mog dečka.
063. Prekini. Evo, sve će vam besplatno. Samo ga pozovite. Doviđenja. Ćao. Ovo imamo pomoć iz redakcije. Ko nema pomoć? Dok nameštate kameru, ja mogu da pozdravim neku. Znači, pozdrav za sve Bilmeze iz Žarkova, pozdrav za Džamu Ludog, pozdrav za Radića, pozdrav za Taru i Datu.